i ljudi će preživjeti razne transformacije. 2025. ono što će biti jedna masovna pojava, to je da će ne samo ljudi pokazivati svoja prava lica jedni drugima, nego mislim da će ono najdublje iz njih što nije dobro izlaziti na površinu i da više se niko neće kriti u svojim nekim, da kažem onako, malo negativnijim značenjima. I mislim da posle 2025. retko koga ćeš, mada i sad je to dosta retka pojava, ali malo koga ćeš vidjeti na ulici da se smeje, da je radostan. Da, Italija i to, mislim da od 2026. sve germanske zemlje, uključujući i Nemačku, ulaze u ozbiljan bankrot. Francuska, nažalost, to nije sjajno stanje. Ni sad, tek u budućnosti, naš. Mislim da Francusku pri kraju dekade 2028. i 2029. čekaju ozbiljne promene, do te mere da na čelu te države Francuske neće biti Francuz definitivno. 30. nadalje i tako, to je prilično loše vreme za Ameriku. Amerika, da kažem, što je onako jedno, ajmo reći, veliko eksperimentalno carstvo, pošto oni nisu pravo carstvo, oni su eksperimentalno carstvo koje će propasti. Ima dosta ljudi koji su u moralnoj dilemi da li rađati djecu, da li ne rađati i tako. Na što sve eksperimenti, da se vidi kako će to funkcionisati, ko s tim dohodkom, pa ti eksperimenti već počeli. Razumeš, tamo i u Francuskoj, i zapadna Evropa i tako, pa svugde je to već počelo, uzeti su uzorci, ljudima su davane pare i tako dalje, da ne rade ništa i to. Znaš, to je počelo. U budućnosti to sasvim sigurno. To nema niko da se zavarava nešto previše. Znaš, svi će to imati. Znaš, neće tu biti privilegovanih, neće biti. Eto, može delovati jako smešno, ja ću ga ipak pomenuti. To je rat između Rusije i Turske. Ovo u Ukrajini, ovo je oko hrane. To je žitnica, znaš, to je jasno. Oko vode to tek dolazi. Knjige će biti zabranjivane, razumeš? Ja dolazim i kažem, ja jeste vi Goran Milikić. Ja ne znam ni kako on izgleda, shvataš? Stvorio mi neki čovjek. Kaže on kao, ja sam. I ja, kaže on, jeste vi došli na natalnu kartu? Kaže on, nisam. Pa kaže on, pa što ste, do, jeste došao mene da upoznaš? A ja kažem, nisam. Kaže on, zašto ste došli? Ja kažem da vi upoznate mene. Pa kaže on, što bi ja upoznao tebe? Pa ja kažem, jednog dana kad vi umrete, ja ću biti najveći astrolog u Srbiji. I to njemu bilo simpatično i on kaže, ajde kao upadaj. Ja ono dete 16 godina, znaš. Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa. Vi gledate kanal Profa Podcast. Ako to do sada niste učinili, kliknite na dugme subscribe da biste videli ovakve i buduće emisije. Moj današnji gost, ja mislim da ova peta ili šesta epizoda da snimamo, Boriša Drobnjak. Boriša je dosta toga najavio što se kasnije desilo. Ako ste gledali Borišin intervju kod Teše Tešanovića na Balkan Info pre nekoliko godina, Boriša je tada još rekao da će smrt kraljice Elizabete i smrt pape biti ključni momenti za nastupanje velikih promena i tada je rekao i da će biti ubistvo jednog poznatog političara u Evropi. Nažalost, taj intervju je obrisan sa YouTube-a, ali činjenica stoji i to su desetine hiljada ljudi slušali i videli. Još davne 2000. godine postoji taj članak. Boriša je tada bio jako mlad, ali je bio jedini astrolog koji je rekao da će predsednik Amerike biti crnac. E, to je za 2000. godinu bilo bukvalno nezamislivo, pa možemo reći čak i šokantno tada. Tako da, eto, ostanite sa nama do kraja u ovoj emisiji, jer ćete čuti dosta toga zanimljivoga. Eto,
Pričat ćemo između ostalog i o 2025. godini, zašto je to ključna godina, šta nas očekuje u budućnosti. Slušat ćete o tome kako je Boriša krenuo da se bavi astrologijom pre 30 i kusur godina. I, ajde kažemo, cela emisija bit će prožeta jednim stepenom, mogu slobodno reći višim stepenom duhovnosti, tako da, a čućete nešto i o transhumanizmu iz jednog specifičnog ugla, tako da ostanite sa nama do kraja. Boriša, oprosti na malo dužoj najavi, dobro mi došao, drago mi je što se ponovo čujemo i vidimo. Bolje te našao. Evo, ajde krenemo prvo od onoga što mene, a verujem i publiku, najviše zanima, to je ono gde smo mi sad i šta nas čeka u budućnosti i zašto je 2025. godina ključna. E, kako kažem... da, još jedna stvar da ne zaboravim, u privatnom razgovoru si mi rekao da je u ratu, ovaj zapravo rat u Ukrajini, da je smešan u odnosu na ovaj rat koji će sada da krene između Turske i, da ne pričam dalje, eto, i to ide uz ovo pitanje od 2025. Znaš kako, ja inače te kao senzacionalističke izjave izbjegavam, ali recimo sve to, recimo i što se desilo i tako dalje, gledam kao jednu vrstu neke pripreme za događaje koje se desiti. Jer recimo, svi pričaju o toj nekoj gladi, o nemaštini, šta ja znam. Mislim, za to ne treba da budeš neki sad spektakularan prorok da bi video, jer svi zapravo ljudi vide da stvari ne idu baš nekom presvetlom putanjom. Jeli? To možda kaže bilo ko, jel? Ali u tom svetu i ovoj civilizaciji ta sredina dekade, ove dekade 2020, 2030 ili 2025. godina, ona je vrlo specifična, jer još 2024. godine to će biti nekako onako zanimljivih događaja, mada će ona biti uglavnom obeležena ovim što sad vidimo, što liči na neke kao spontane poplave, zemljotrese, uragane i tako dalje, koji nisu toliko spontani. I sad ljudi misle da se tu dešavaju možda i neki klimatski ratovi. Ja to lično ne mislim. Mislim da se dešavaju raznorazne probe raznoraznih tehnologija na svetu i te probe ćemo tek videti. Ko zna šta ćemo sve videti i na nebu, jel'i? Ja sam davno posmatrao neke fenomene na nebu koji su neobjašnjivi. To negde bilo, recimo, okvirno 2008. negde do 2015. i tako. Posle sam prestao jer uopšte nisam mogao da razumem šta je to što ja vidim na nebu. To su bila neka vrlo netipična kretanja nečega što do kraja nismo odgonetnuli uopšte da li se radi o nečemu što je veštačko, a verovatno je veštačko, međutim, recimo, kretalo se uvek u nekim pravcima, recimo, severozapad, recimo, jugoistok i tako, vrlo nepravila neka kretanja sam ja tada video. Međutim, ono što je, recimo, zanimljivo, to je da ono što dolazi u Evropi, to je sigurno ne ništa specijalno dobro. Ja eto, sticajem okolnosti, pred novu godinu sam bio u Rimu i Vatikanu i tako. Ono što sam tamo video, ne bi baš nešto posebno opisivao, ali ono što sam tamo video je definitivno da će ta, nažalost, jedna jako lepa kultura, jedna jako lepa arhitektura, jeli, bankrotirati. I ti ljudi će biti prilično i gladni i siromašni. Nažalost, ta tačka između kraljice i smrti pape i tako dalje, ona je uvod u potpuno promenu situacije u Evropi. Ta inače i kompletna hrišćanska crkva sa tom smrti pape, jeli, ona će se potpuno i promeniti i tako. Inače će to uticati na sve religije, na svetu generalno, da promene svoja pojavna stanja i tako.
jedna značajna tačka. Jer faktički ono što ja to tako vidim, to je da posle ovog pape, pape više nema. Tako da, kako da kažem, svašta će se u ovoj Evropi jeli, dešavati, kako god ljudima recimo se to i čini sada i kako god ljudi gledaju stvarnost i svi misle da je negde tamo daleko bolje, jeli? Ja lično mislim da je u Srbiji jako dobro i mislim da ovde treba ljudi da ostanu. Kaka god da je situacija, šta god, sad mi ovde slušamo mnogo toga i o politici, o ovome, onome i tako dalje, ja lično to ne mislim. Mislim da još se ovde živi relativno kvalitetno, relativno, sad mislim, mislim da ono što recimo pali svugde na svetu, to je taj život i ta ljubav. Ja kažem sad moje Marini, pričao sam ti kad smo bili u Sarajevu, šta je mene najviše tamo, zaista najviše oduševljava što postoji taj duh i dalje neke duše i tako dalje. U evropskim gradovima mislim da to više ne postoji. Što je zapadnija Evropa, mislim da to ne postoji. Da ne kažem Amerika i tako, mislim, znaš, ta duša je izgubljena, znaš, duša u ljudima i tako, ta emocija koju treba da osetimo negde prema nekome i tako dalje. Nema veze to koje su religije i nacije, to sve bez veze. Mislim, znaš, ljudi su opterećeni tim našim nacionalnim sukobima, tim glupostima, religijskim neslaganjima, tako, to je jedna velika iluzija, znaš. Postoji samo jedna nacija, to je čovjek, sve ostalo je smešno. Mislim, i te religije i to je sve napravljeno da bi ušli ljudi u sukobe, kao i politika i sve ostalo, jeli? Da bi se napravilo taj čuvena ta ideja Ibermenša i tako dalje, znaš, to je protkano kroz arhetip i sad svi misle nešto su više vredni i kao mi smo sad, ne znam, bela rasa, tralala. Mislim, to su tako, znaš, neke priče sam. Tako da, evropska ta putanja, ja lično mislim će biti suočena sa dosta nekih tih finansijskih kriza, doći ta digitalizacija tamo vamo, sve to ide ka tome, međutim, u 2025. mislim da će svima biti očigledno da su stvari otišle predaleko i da ta 2030. i ta agenda niti je bez veze, niti je slučajna, niti se to tako neko tamo malo šalio. Mislim da će definitivno to da zavlada, jeli? I da posle 2030. imaćemo jednu drugu priču. Međutim, zašto je 2025. značajna? Zašto će tada već uveliko Pluton da zagazi kroz Vodoliju, jeli? To je 2024. 2044. generalno taj njegov hod od 20 godina biće prilično zanimljiv i ljudi će preživjeti razne transformacije. Jer znaš, sad i pričali smo nešto kako, mislim, ja sam to nešto pre i pominjao, da će psihe ljudi postajati sve uznemirenije, sve depresivnije. Glavni problem ljudi će biti pronalaženje svrhe i smisla života generalno. Mislim da je to sistemski namerno urađeno. I da je sistemski mnogo toga namerno urađeno. Međutim, šta je ono što je sad u toj sljedećoj fazi 2025. ono što će biti jedna masovna pojava, to je da će ne samo ljudi pokazivati svoja prava lica jedni drugima, nego mislim da će ono najdublje iz njih što nije dobro izlaziti na površinu i da više se niko neće kriti u svojim nekim, da kažem onako, malo negativnijim značenjima. Jeli? I mislim da posle 2025. retko koga ćeš, mada i sad je to dosta retka pojava, ali malo koga ćeš vidjeti na ulici da se smeje, da je radostan i tako dalje.
sve su to neke pojavne forme, ljudi malo gube taj duh, niko se ne smeje iz duše, svi kao da se smeju pro forme, kao da je to samo za slikanje, to im se vidi u očima. Jer ti u očima vidiš da li je to radost ili nije radost, ali mislim da naročito u Europi te tačke, ta Italija i to, mislim da od 2026. sve germanske zemlje, uključujući i Nemačku, ulaze u ozbiljan bankrot. Francuska, nažalost, to nije sjajno stanje, ni sad, tek u budućnosti, naš. Mislim da Francusku pri kraju dekade 2028. i 2029. čekaju ozbiljne promjene, do te mere da na čelu države, te države Francuske, neće biti Francuz definitivno. Tako da, eto, to su neki ono zanimljivi, šta ja znam, mislim, ne znam koga bi to zanimalo, eto, možda nekog zanima, mislim. Šta ja znam, tamo 2030. nadalje i tako, to je prilično loše vreme za Ameriku. Amerika, da kažem, što je onako jedno, ajmo reći, veliko eksperimentalno carstvo, pošto oni nisu pravo carstvo, oni su eksperimentalno carstvo koje će propasti. Ali neće oni propasti samo tako što će biti to dolar tamo vam, nego će oni propasti jer će pogoditi tu istočnu Evropu, veliki uragani, velike te stvari tamo, ta njihova naš. Jer ovo sve sad što se dešava po svetu od ovih čudnih stvari, čudnih poplava i zemljotresa i tako dalje, to i njih čeka, ali na istočnoj obali, tamo će se to dešavati, istočna obala. Tako da, kako da kažem, zanimljivo vreme dolazi. Mislim, kako kažem, čovjek ako sačuva svoju energiju, svoje psihičko stanje, svoje psihičko zdravlje, svoju dušu, nema šta da brine. Mislim, u suštini ljudi ne trebaju budu previše ni zabrinuti, znaš, jer svi su zabrinuti, fokus je stavljen na ego. A ego želi potvrdu kroz materijalni uspeh i tako dalje i tako dalje. Do kraja ove dekade, do 2030. godine, definitivno će svi shvatiti da nemaju potrebe da brinu, jer je to sve vrlo prolazno. Ako oni ne budu htjeli da nekako to lično spoznaju, jeli, sistem će sam im pružiti istinu o tome da materijalno pripada samo sistemu, ne može pripadati čoveku. Tako da to će biti istina sa kojim će biti svi suočeni, tako, koji su trebali davno spoznati, jeli? Tako da svaki čovjek koji ima dobar duh u sebi i dobru dušu, njemu se naravno može pomoći. Jedno je sa mojim klijentkinjem baš rekao, lošeg čovjeka, lošem čovjeku ne možeš pomoći, njemu ćeš najviše pomoći tako što mu ne pomogneš i što ga ignorišeš, jeli? Mislim, kada si u nekoj vrsti sukoba i tako, jer nepromenjivo je stanje unutrašnje po rođenju. Znaš, ako imam neki loš natal, ne može se od toga napraviti neka lepa priča. Jel? Međutim, ljudi su sad suočeni sa civilizacijskim problemima koje oni vide i tako dalje, i ima dosta ljudi koji su u moralnoj dilemi da li rađati djecu, da li ne rađati i tako dalje. Znaš, to je masovna pojava, prilično masovna. Kao što je masovna pojava raznih depresivnih stanja, i to izuzetno. Ljudi su sve usamljeniji, što muškarci, što žene, što momci, što devojke i tako dalje. Ono što ja primećujem, to je to zatvaranje u četiri zida, to je vrlo opasno. I što kažu, ja živim u svom svetu. I to nije loše, samo je pitanje kakav je taj svet u kome ti živiš. Jer zid, taj koji se nalazi u tom svetu, što duže traje taj kao neki svoj svet koji
Ovaj zid postaje sve veći i veći, ne može niko ni da uđe, ne može niko ni da izađe. Tako da ovaj mislim da je bitno da ljudi imaju što više kontakta sa prirodom na bilo koji način, to nije ni bitno kako, bitno je da imaju kontakt jer još u prirodi postoji ta neka istinska vibracija, kakva je takva je, ali je još uvek nekako to harmonija. U gradovima zbog tih silnih zračenja i ovaj raznih stvari, ovaj mislim da su poremećene energije onako ozbiljno i da posebno ovaj čak taj ovaj energetski jedan ovaj krug oko tih gradova koji postoji ovaj čak sprečava i zračenje kosmosa na te zgradove, samim tim ovaj utiče na kompletno stanovništvo. Tako da, kako da kažem, vreme koje dolazi, ovaj, moramo sačuvati ovaj smeh i radost duše, to je jako bitno. Ovaj, ali istinsku radost duše, ne ono se bez veze smeje, nego istinsku radost duše, znaš, a to je uživanje u svakodnevnim nekim lepim stvarima, nekim sitnicama i tako, bez nekih prevelikih očekivanja. Jako je bitno nemati neka očekivanja. Znaš, jer ovaj ako čovjek ovaj ne bude hteo da sledi potrebu svoje duše, nego bude sledio potrebu ega, mislim da ovaj da će biti malo u problemu. Znaš. Da kažem, zanemeo sam, a Boga mi ovde ispisao sam čitavu jednu svesku ovaj, dok si ti pričao, zato što mi se činilo sve bitno. Ono, nije ni jedan minut prošao da nešto nije bilo bitno ovaj, od ovoga što se... Pa dobro, rekao. Onako može biti zanimljivo, znaš, na to, eto tako, neki ljudi to vole, čuju, nemam pojma. Mislim, prvo ti kažem, ja te svetske događaje gledam beznačajno. Mislim, zašto beznačajno? Zašto je to kolektivni nivo na koji mi ne možemo da utičemo? Mi ne možemo utisati na sistem. Ja mogu da pomognem nekom čoveku ili više ljudi ili ne znam ni ja. Ne može čovjek promeniti sistem, jel? A kolektivna energija naravno da može da se promeni, naravno da bi ona imala neki uticaj ovaj na kompletno čovečanstvo i tako dalje, ali to je nemoguće uraditi zato što sistem je zatvorio svest. Znaš, i sad svi funkcionišu na nivou ega. Sad ja recimo imam dosta tih nekih i tako i prijatelja i ne znam i ljudi sa kojima ovaj pričaš onako usput i šta ja znam. Većine njih kažu da, to je istina, ali, ali već sledeće jutro ili sledeći sat ili sledeći dan, kako hoćeš, jeli, oni nastavljaju u istoj matrici života, da ništa se tu sad ne dogodi. Znaš, kao što bune se, ne valja mu na poslu, on opet ode na taj posao, ili ne znam, nervira ga ovo, on opet to nastavi. Znači, ljudi ništa ne menjaju. I svi čekaju da neko drugi krene, da neki tamo čovjek nešto, ono, mislim, neće niko, znaš, promjena uvek kreće iz tebe. I ako se pitaš kad je pravo vreme za promenu, uvek isti odgovor, a to je sad. Ne sutra, ne za 12 godina, nego sad. Znaš, kao kad neko kaže, da li, ajde recite mi koje su konstelacije planeta dobre, u kom vremenu da ja uradim neku, recimo, krucijalnu promenu, ja sam sad u svesti shvatio da treba da je napravim, jel? Pa ona, ako se desila u svesti, ona je već počela da živi, što znači da je vreme uvek sad, jel? Znači, i sutra ako to promeniš, opet je to sad. Znači, uvek je sad. Jer prvo se promena dešava u svesti, onda posle se materializuje u stvarnosti. Nikad nije obrnuto. Ovaj, tako da i tvoj nivo energije, znaš, ja ljudima, eto, tako volim, tako jako jednake banalne, jednostavne stvari da kažem. Ako želiš da se dešavaju neke pozitivne stvari, moraš promeniti unutrašnje stanje duha. Znaš, to je jednostavno. Znači, ako ti počneš da se smeješ, počeće i sudbina da se smeje.
Ali je jednostavno. Jer znaš, ljudi vole lep život. I svi ljudi vole lep život. I tako je. Ali ja mislim da nije to pretjerano bitno. Zato što konstantno lep život kao i konstantno ružan život. Oni ne postoje. A mislim da to nije toliko bitno. Bitno je da život bude sadržajan. Znaš, ja sam uvijek tvrdio da je najveće prokletstvo za bilo kog čovjeka je nedešavanje. Znaš, kad si u vakumu, nema ni gore ni dole, nego ravna linija na EKG-u ništa. To znači da si mrtav, razumeš? Nema dešavanja. Znaš, većini ljudi život odavno liči na onaj film Dan mrmota. Nije to zanimljivo uopšte. Znači, ne sadržajan je. Život mora biti sadržajan. Da, jer duši uvijek treba nepromišljenost. Duša nikad ne raste kroz promišljenost, nego kroz nepromišljenost. To je bitno. Nepromišljenost. To znači da tvoj racio nije aktivan na tom nivou da ti to sad nešto non stop misliš, računaš, matematika i tako dalje. Kao, pa onda pomisliš da si pametan. Znaš, većina ljudi pomisli da su pametni. A mi ne možemo biti pametni ako nemamo emociju, ako mi ne volimo. Ništa ne možemo saznat, a ako ljubav ne dajemo, ako ljubav ne dobijamo, ne možemo, kako ćemo? Mislim, znaš, nemoguće je. Jer to sam isto rekao jednoj klijentki. Da je život matematika, a ona je inače doktor matematike, da je život matematika, vama ne bi trebala natalna karta, jel? Zato što biste ga vi izračunali kao doktor matematike, jel? Ona se smeje. Pa znaš, nemoguće izračunati život. To je nemoguće. Ti možeš živjeti samo emocijom i dušom, ako to, znaš, duša je u srcu. Sad ako ti to stvarno ne živiš, džabe, znaš, sve je ono, znaš, postane algoritam koji je suv, nema sok. Znaš. Uje, ovo moram preslušati. Rekao sam ono kao jednoj klijentki, znaš, opisivajući njenu natalnu kartu. Mislim, meni ljudi, mislim, znaš, shvate to na jedan pozitivan način. Znaš, ja kažem, vi ste kao jedan i vaš život, vaš sudbina. To je kao jedan kolač, znaš. Je lep, divan, gledaš ga, padneš u nesvest, diše, miriše, sve sjajno, jel'i? Samo je suv. Znači, pojedeš i udaviš se. On nema soka, znači nema krema, tu nema ničega, to je samo forma. Znaš, jer ovo je ta civilizacija ambalaže, znaš, to sve ambalaža i to. A to i kad gledaš po ulici, znaš, ti ljudi kad idu, to mehanika čista, znaš, nema, Boga me. Ja sad kad sam bio u Sarajevo, ja sam naišao na ljude spontano koji vole da se šale i to, znaš, spontano tu poznaju pa neka ono što bi rekli Bosanci šega, šale i komika, ja? Pa to je divno. Mislim, to je spontano života, razumeš? E, to je ta nepromišljenost duše. Ti živiš kroz nepromišljenost i onda duša se razvija, sazreva, malo je tužna, pa je srećna, pa je ovo, pa je... E, tako se to razvija. Ne razvija se duša tako što mi imamo ono ustav kosmosa ili života ili države ili čega god hoćeš, pa onda ti po nekom pravilu živiš. Nema život po pravilu. Šta je život po pravilu, razumeš? Mislim, pravila te ukalupljuju, jeli? I nema tu razvoja. Znaš. Tako da, kako da kažem, ja uvijek to savjetujem nepromišljenost. Ne mislim da budeš glup, nego da živiš u trenutku, znaš. Rekao sam jednoj klijentkinji, ako šetate ulicom u sred januara, ono ciča zima, i jede vam se sladoled, jedite sladoled. Jer znači to te privuklo, znaš. Ako šetaš ulicom i vidiš neku lepu haljinu, to sam isto rekao jednom moj klijent. I ako je lepa, znaš, i ako imaš pare za nju, odmah je kupi, ako ti se jako sviđa. Jel? Jer to je interakcija dve energije, tvoja duša je to prepoznala. Ne možeš ti to mozgom prepoznat, to duša prepoznaje. I tu se stvara interakcija, ti to kupiš, to su vibracije predivne, sjajne i tako dalje. To ti energiju jednostavno diže. E.
To je taj prvi scenarij. Drugi scenarij je da uđeš u radnju, šta će ego reći? Ego će reći, daj da vidimo cenu. Ja se to isplati, ne isplati, milion nekih konstrukcija ego ima, ništa od kupovine, ništa od haljine. Znači, to je to. Ti moraš živjeti trenutak. Znaš, ta pozitivna vibracija, da te ona vodi. E, kako te može voditi? Pa samo tako što slušaš dušu. Znaš, slušaš tu svoju emociju, drugčije to ne može. Znaš. Mislim, to je, znaš, ono kao, recimo, rekao mi jedan čovjek, znaš, sad da ga ne pominje, kaže, voleo bi da budem, kaže, tako pamet. A ja kažem, to je lako, to mogu svi. On kaže, kako? Pa samo prestanite da mislite. Razumeš? Čim prestaneš da misliš, postaješ prilično pametan. Zašto? Pa zašto počinješ da osjećaš? I tu se stvaraju uvidi. Znaš? Jer čim ti puno misliš, to nije dobro. To znači da ti visoko aktivan ego, on jednostavno misli, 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 ti se udaljavaš od svesti, od duše, od ovoga, od onoga. Znači, ja kažem, vrhu, to je jedno, mislim da su to i Tibetanci negde pominjali, vrhunac razmišljanja je nerazmišljanje. Kad ukineš misli, e onda počinje da raste svest, onda imaš uvide, onda ti to osjećaš, možeš dati ljubav, možeš primiti ljubav, možeš napraviti čudo, ne moraš i tako. Jeli, to je suština. Znaš, ukinuti misli po meni. Ako ti pogledaš ono i u istoriji, filozofiji, kako god hoćeš, pa svi filozofi su bili depresi. Znaš, to ti je kao, čini mi se, ako se dobro sećam, Vojislav Ilić kaže, što više znaš, više jada znaš. Znaš, to je tako. Informacije su bitne kad nastaju u trenutku, ako nekome su od neke koristi. Šta nama vredi sad onako naš istoričar umetnosti, pročito milion knjiga, zna sve o tome. U čemu je suština informacije koju on ima, jel? Gde je ona praktično upotrebljiva, jel? Mislim, nemam pojma, mislim, ko ima od toga neke koristi, osim budući istoričari umetnosti, jel? Ali u čemu oni imaju smisla od toga, jel? Znači, uvijek treba postaviti pitanje smisla. I sve će biti prilično jasno, znaš. U čemu je smisao toga? To ti isto recimo kad, ne znam, jedeš, jel? Ti jedeš, postaviš pitanje u čemu je smisao? Pa, znači, fizičko telo živi kroz tvoju ishranu i tako dalje i tako dalje. E, moj savjet ljudima je da uvek postave pitanje smisla. U čemu je smisao? Taj odgovor koji će dobiti je vrlo značajan. Ali to ne može biti odgovor na nivou intelekta ili racija ili tako, to je na nivou duše. Duša osjeća šta je to, šta nije. Znaš. Tako da, eto. Malo smo se raspričali. Ne, ja sam uživo rekao, ovo moram da preslušam kada izbacim intervju. Pa ja ništa, u svem ovome što si ti ispričao, ja vidim suštu istinu, prepoznajem istinu i prepoznajem ono apsolutnu iskrenost i ono govor iz srca kod tebe. I nažalost slažem se sa svim i sa tim nekim mračnim predikcijama, ali ono šta ćeš. Da, sve iz srca treba da ide i život je treba da bude sadržan, baš si lepo to rekao. A mene potumbao život, pa zato to i znam. Ja nema šta nisam radio od konobarisanja ovde, konobarisu sam na brodu. Taksirao sam, građevina, obezbeđenje, snimao sam ove skrivene kamere u taksiju, znači ono, potumbao sam se svuda, ali opet sad imam ono, znaš, imam o svemu mogu da pričam, ono, bukvalno. Tako da, ipak je sve to lepo, jako je to bilo tumbanje gore, dole, emocije, ali to je učenje. E, vidi sad što sam teo da te pitam, ovako. Meni jedna bliska osoba koju volim, poštujem, volim, gotivim, kako god, i koja je vrlo časna, onako, mislim, taj neće da te zafrkne, nema šanse, mislim, ono, čast je stvarno negde visoko kod njega. I on mi kaže ovako, kad pričamo o tom nekom transhumanizmu, i to želim da pitam sad tebe, i on mi kaže,
Ma i treba, bre, da zatvore granice. Što bi se svi vi švrčkali, mislim, kad kaže vi, misli na sve ljude, što bi se švrčkali kad god im se prohte, more, Maldivi, Halkidiki, Havaji. Kaže, treba jedinstven dohodak svima, onaj Universal Basic Income, sve jednako, a ne ovakvo prosravanje. I ja mu kažem, ok, sve je to lepo, ali to uključuje još veće zombiranje ljudskih mozgova, još veće programiranje. Ljudi će biti ono kao mesnati kiburzi sa ovim TikTokovima, sa aplikacijama, kasnije sa metaverzumom i sa Neuralinkom. Dakle, bit će ljudi mesnati kiburzi bez empatije. Ono, živeti u okolini takvih ljudi neće biti baš prijatno. To mu ja kažem, a on kaže, pa šta te briga, kaže, za njih, ti čitaj knjige, a oni nek rade šta hoće. I tako, mislim, šta misliš o svemu ovome i šta ti misliš o tom transhumanizmu koji dolazi? I evo još jedan kratak primjer. Pre neki dan sam sreo profesora matematike koji me je spremao za takmičenje, pa sam osvojio drugo mesto na republičkom takmičenju zahvaljujući njegovim pripremama. Jako ga gotivim, isto super, super profesor i častan čovek i nikad ne bi nikog prevario ili obrlatio, uvek bi prepomogao nekome, tako ga ja doživljavam. I recimo on mi kaže, ma to, taj kanal tvoj, ma ništa se ja tu ne složim, kaže. Te primanje tih bocki, to je nauka i matematika je nauka i to je 100%. Pa kažem, kako profesore, matematika ima veze, mislim, to je matematika, metafizika, to je kosmički princip, jel? Prirodna nauka. Nema to veze sa onima koji sve to rade i koji sve to spremaju i prave te supstance. I tako, u svakom slučaju nije hteo uopšte da razgovara na tu temu, niti sam ja uopšte razmišljao o tome da ja kod njega mogu nešto promeniti, vidi se, tu nema promene. Na kraju krajeva on je možda za mene mislio da sam ja malo zatutuljen ovako i da nisam baš normalan što sam toliko u tome, imam to neko mišljenje. U svakom slučaju nemam ništa protiv njega, niti protiv ljudi koji tako razmišljaju, prosto eto, šta misliš o svemu ovome što sam sad ispričao i šta misliš o transhumanizmu? Pa kako kažem, taj transhumanizam koji kao ono zatvaranje granica, šta ja znam. Izvini, zaboravit ću samo da nagovestim ljudima. Ostavio sam Borišin Instagram i Facebook profil, pa eto, možete da ga kontaktirate. Tako da, eto, ti linkovi će biti u opisu, a ispod dole imate moje društvene mreže, pa eto, možete zapratiti profu. Oprosti što ste prekinuo. Pa transhumanističko to ograničavanje bilo čega, znaš, te granice koje se pominju i ovo i ono. Ja lično mislim da je to urađeno već u čovekovoj svesti, jel? Da ne kažem u njegovoj glavi, jer su ljudi već ono kodirani solidno, znaš, tako i za te sve što je bile te kao bolesti, tralala i ta priča, pazi to. Mislim, ne znam, meni to glupo je da pričamo o tome, to je potpuno bez veze. Mislim, prosto to je besmisleno, ali tu je u suštini bila ta demonstracija moći i jedan eksperiment kako će se ljudi ponašati i tako dalje. Znaš, to sve eksperimenti, da se vidi kako će to funkcionisati, ko s tim dohodkom, pa ti eksperimente već počeli. Razumeš, tamo i u Francuskoj, zapadna Evropa i tako, pa svugde je to već počelo, uzeti su uzorci, ljudima su davane pare i tako dalje, da ne rade ništa i to, znaš, to je počelo, u budućnosti to sasvim sigurno, to nema niko da se zavarava nešto previše, znaš, svi će to imati, znaš, neće tu biti privilegovanih, neće biti, eto. Ja mogu sad otvoreno da im kažem, poručim i tako dalje. Jer svi ljudi misle, ne to u Srbiji, to svugde u svetu misle, da postoje bogati i privilegovani ljudi, da postoje ljudi koji su, ne znam,
da li bogati naslednici, da li neki fabrikanti, da li tajkuni, kako se kod nas zovu, ili već ne znam, nija šta, jel? Misle da će ih velika bogatstva spasiti. Ozbiljno se varaju. Nema tu spašavanja. Znači, nema spašavanja u sistemu, jer sistem će biti koncipiran na svetskom nivou. Ono što bude važilo za jednog Kineza, Brazilca, Amerikanca, Afrikanca, tako dalje, važit će i za Poljaka, i Slovenca, i Hrvata, i Srbina, i tako dalje, i tako dalje. Znači, važit će sve ljude na svetu. Znači, to je toliko prosto. Prvo će biti izazivani sukob. Pa ćeš imati te psihološke krize. Psihološka kriza mora da se nagura na jedan ozbiljan nivo. Znaš, ovo sad što mi vidimo kao psihološka, nije to ništa posebno. Iako svima deluje da je zabrinjavajuće. Prvo psiholozima, psihijatrima i tako da njima deluju vratno te situacije ekstremno zabrinjavajuće. Međutim, nisu problem ti ljudi, nego se deluje na psihu kompletnog čovečanstva. Da se izazovu, kako bih rekao, problemi sa svih strana. Znači da se od finansijskih, ekonomskih, klimatskih, pa onda malo ti ratovi i to, pa onda malo ova netrpeljivost među ljudima. Pa, znači se nagura psihički nivo do nivoa neizdrživosti. E onda, kada bude taj nivo velike neizdržljivosti, pa se malo dese i ti građanski ratovi po Europi, pa malo i taj rat koji niko ne veruje to, ali eto, može delovati jako smešno, ja ću ga ipak pomenuti, to je rat između Rusije i Turske, jer ovo sad što, ovo rat Ukrajine, ovo, mislim, da ne pričam sad nešto, ali to što spomenuo, taj intervju za Crnce. Tamo postoji jedna rečenica. Da će se ratovi u budućnosti voditi zbog vode i hrane. E, ovo u Ukrajini, ovo je oko hrane. To je žitnica, znaš, to je jasno. Oko vode to tek dolazi. Znaš, to će biti ove posebne priče. To su pravi ratovi. Ne dešava se rat tako što nekom dosadno, nego zbog toga što tu postoji projekat poskupljenja, smanjivanja žitarica, ovog onoga i tako. I sad kad su fino izbalansiraju sve te krize, kad ovi budu ajasofili, ono, srušili te minarete, ono, sad smo mi tu, oni izlaze na Rusko, na ovo more, ovo Crno more i tamo, ono. I sad kad sve to bude tako iznivelisalo, kad čovečanstvo bude više dojadilo i ratovi i krize i bolesti i obrazovanje tako je kako je, nikako je, i taj sport koji sad već postao jedan oblik ludila, i znači kad svi segmenti života dođu na kritičnu tačku, e onda sistem koji naravno sve to organizuje, on će ponuditi rješenje. Znaš, to ono što ti rekao, onaj David Icke, problem, reakcija, rešenje. E, onda će ponuditi rešenje, a rešenje će biti ta jedna država, jedna banka, jedna zastava, jedna religija, ono, zašto? Pa ako imaš jednu državu, ne možeš zaratiti sama sa sobom. Znači, to će biti ponuđeno u budućnosti. I sad nije poenta da se to uvede na silu, nego poenta je da ti to prihvatiš, jer ti više dosta svega, razumeš. E, nikada sistem ne funkcioniše na bazi prisile, nego na bazi dobrovoljnog pristanka. E to, jer ti si to dobrovoljno prihvatio. Molim lepo, dobrovoljno si prihvatio, to je to. Nemojte sad buniti, sad ste dobrovoljno prihvatili. To je to. To će tako biti u budućnosti. Međutim, zato će malo ostati oni koji su svesni i tako dalje. Knjige će biti zabranjiva, razumeš, ove obične knjige. Ja ljudima kažem, ovim bogatima, kupite ljudima knjige. Ostavi deci negde zakopaju podrum. Razumeš? Knjige, obične, papirnate knjige, papiri, to što sad imaš da kupiš, sad knjige nikad nisu bile jeftinije, možeš kupiti šta hoćeš. Nitko kupuje, nitko to čita, to više nikom nije interesantno. Srbija je zanimljivo zemlja u kojoj stvarno ozbiljno prodaju knjige.
U svetu nema veze, pa to su svi na PDF-u, na ovome, na onome, na tim Kindlovima, ne znam nija. Znači, svi čitaju elektronske knjige, jednog dana toga neće biti, shvataš. A ti kad imaš papirnu knjigu, pa si je negde ostavio, možeš i pročitati. E, a onaj ti tamo elektronski sve ukine, doviđenja. Šta ćeš onda? Razumeš? Koliko ja imam nekih tekstova, što sam kao klinac, ono, kao neki entuzijasta veliki, jeli, skidao sa interneta pa štampao, koji više ne postoje na internetu. Ili recimo skidao neke filmove stare s internet, koji više ne postoje, nema ih nigdje. Razumeš? Jer ljudi misle, to je večno tu, to će uvijek biti tu, to ćeš ti uvijek imati pristup. Nije baš tako. Doći će vreme, neko će pricnuti dugme, toga više neće biti. Znači ono što sistem bude smatrao, u smislu knjiga, u smislu filmova, u smislu onoga da ti bude dostupno, to ćeš imati. Ali nećeš imati sve ono što bi ti možda negde izabrao ili možda pogledao ili možda pročitao. Neće toga biti. Znaš, neće biti. Ti imaš recimo knjige iz astrologije koje imaju samo jedno izdanje, nema više autorsko izdanje, što je ko je kupio, više se štampalo nije, na internetu ih nemaš, to je to. To su tako, kako kažem, zanimljive stvari, znaš. Sistem će sve pretvoriti u digitalizaciju da bi digitalizacijom kontrolisao ono što ti treba da primiš u svoj um, jel'i? Tako da, kao što i sad kontroliše sve na ovim, ovo, na televiziji što se gleda ovo, ono. A šta tu ima lepo i šta je tu korisno i šta je tu za dušu dobro, jeli? Boga mi, ma, slabo, znaš, slabo, slabo, Boga mi. Znaš, tako da, kako da kažem, ljudi koji žive u svojim uverenjima, veliko je pitanje da li su to njihova stvarna uverenja ili su to uverenja koje je sistem nametnuo da bude tvoje uverenje. Jer je najveća manipulacija sistema manipulacija ljudskim uverenjem. Znači da ti zaista veruješ u iluziju. E, to je najveća manipulacija. I mislim da je to kod većine čovečanstva tako. Tako da ko veruje, u šta veruje, naš. Boriša, šta bi mogao, da li bi mogao eto da nam ispričaš nešto malo o tvom životu i kako si krenuo sa astrologijom pred 31 godinu, tako otprilike. Kako je to sve krenulo i eto, ono, pa ono, ispričaj nam nešto o svom životu, kako si tad bio, šta si tad radio. Pa ja sam, kako kažem, ja sam počeo da se inače, astrologija... samo da napomenem za ljude, pošto uvek bude poneko ko po prvi put gleda našu emisiju ili gleda Borišu, čisto da napomenem, Boriša preko 30 godina radi, je astrolog i radi natalne karte ljudima i ništa drugo u životu, sem toga nije ni radio, dakle, bukvalno ono jedino zanimljivo, što je retkost danas, uglavnom ljudi imaju neki posao, a astrologijom se bave pride. I nije im glavno zanimljivo. Tako, čisto, eto, ovo je za publiku. Pa evo, možda je ta priča nekom zanimljiva, možda nije, ali to je bilo na leto 94. godine. 1994. godine. Ja sam završio osnovnu školu, upisao gimnaziju, jel, pa sad ima što, ta 2-3 mjeseca leta, jel? Između, uglavnom u osnovnoj školi sam se bavio, išao sam na tu sekciju tehničko elektronika, to takmičio sam, bio malo zaluđen elektronikom. Moj nastavnik, jedna velika legenda koja me vodio na ta takmičenja i to Miro Popara, a on je pokojni, ali on je velika legenda te škole bio koje sam ja išao, on je meni govorio, Mihajlo Pupin u Novom Sadu da se upiše, kakva gimnazija, kak je glup, to nije za tebe i tako. Imao je veliku ideju da ja treba da se bavim elektronikom i da
da završi Mihajlo Pupin i posle elektrotehnički fakultet, tako dalje. To su bile njegove vizije, je li? Onda sam recimo trenirao košarku isto opsesivno i tako. To je sve u periodu od tog petog do osmog razreda, i pisao pesme, čitao, ono, nenormalno sam puno stvarno čitao, književnost uglavnom, i to. I svirao gitaru. Gitara mi je bila velika ljubav, velika obsesija, isto i tako. I dok sam se ja tu tako bavio svim i svačim i tako dalje, nisam baš imao jasnu viziju šta od toga bi možda izabrao. Da li da budem elektroničar, da li da sviram gitaru, da li da igram košak, šta sad, ne možeš sve odjednom. Jel? Nemoguće je biti super u svemu, moraš nešto. Jel? Međutim, nije me to nešto, ništa od tih stvari, znaš, neki su, svi su navijali ko bi šta sad ja voleo čime da se bavim, a ja nisam tu nešto navio ni za šta, nego sam prosto to radio zašto sam to voleo. I još negde u petom ili šestom osnovne sam imao tu spoznaju o tom obrazovanju, to sve bez veze i tako. Nije me to nešto posebno interesovalo. Nisam bio loš učenik, ali nije me baš ono uopšte, imao sam onako malo i otpor prema tome i tako, ali šta ćeš, ono, ideš u osnovnu školu, moraš, niko te ne pita. Tako da na to leto 94. godine s mojim komšin koji je bio slikar, inače strašan bluzer, jedno večer smo svirali tu te akustične gitare, i svirali smo Bob Dylana, koga smo inače jako voleli obojica i tako. I on je mene u jednom trenutku pitao, je li, kad si ti ono rođen? I ja mu kažem kad sam rođen, i on uze neke tamo papire, ovo, ono, kaže, ovo nije slučajno. Kažem, šta nije slučajno? Kaže, Bob Dylan, ti i ja imamo meseca u biku. Kaže, zato mi volimo Bob Dylana, osjećamo tu muziku i tako dalje. To je prva informacija u životu koju sam čuo, neki astrološki termin. Ja pitam, šta je to? Kaže, to je astrologija. Ja kažem, šta je astrologija? On meni daje te efemeride, neke raskupusane. I to je jedna knjiga u kojoj su položaj planeta za svaki dan, godinu, mjesec, tako dalje. Ja to odnosim kući, sljedeće jutro se budim s nekom svojom spoznajom da ću ja da budem astrolog, da je ovo sve smešno s čim se ja bavim u životu i tako dalje. Iako ja nemam pojma o astrologiji, ne znam ni šta je to. Sljedeće jutro, nakon što si čitao te efemeride ili... Ma nema tu šta se čita, to su samo brojevi i slova, znaš, nešto. Aha. Ti tu ne čitaš, znaš, nego nešto se tako desilo i ja kažem, ja ću budem astrolog, pazi. Ja jednostavno ubeđen u to, 100%, nema greške, ja ću to da radim. Iako ja ni ne znam ni šta se tu događa, ni šta se tu radi. Jer ja mislim imam tada nekih 15 godina. Jel? I uglavnom počne mene tako to opsesivno da zanima, jeli, šta je astrologija i tako dalje. Ali to je 1994. godina. Ni tu ima interneta, ni tiče ga, jeli, ja niti imam kompjuter, niti šta. Jeli, i uglavnom ja sam to jednostavno počeo tako svaki dan da budem time opsednut. Uglavnom čujem da jedna žena, pošto sam ja živeo u Urbasu koji je stvarno mali grad, da jedna žena ima jednu knjigu iz astrologije, znaš. Mislim, i onda ja nalazim tu ženu, onda ja tu ženu tamo, ne znam, sve živo molim, šarmiram, ne znam nije više šta sam radio da bi došao do te jedne jedine knjige. Jel? I onda dolazim do te prve knjige, Tajni uticaj planeta, Goran Milikić. Jel? I ja sam tu knjigu čitao opsesivno celo leto. Međutim, ja treba sada tu natalnu kartu da naučim, da crtam i tako, jer to se crtalo na papiru, nije bilo softvera ovoga onoga.
kako naučiti crtati natalnu kartu, jer ne možeš bez nje tumačiti ništa, ona je osnova svega, jel? I ja tako opsednut time odlazim u gimnaziju, upisujem taj prvi razred, ono upoznavanje sa drugovima, drugarima i drugaricama i ostalo. I pičam jednom svom drugu tu svoju muku veliku, da ja hoću budem veliki astrolog i hoću da naučim da crtam natalnu kartu, imam problem. Niti ja znam šta je to, niti znam kako se računa, niti znam, niti imam koga da mi to pokaže. I tako dalje. Ja klinac ono pričam njemu svoj veliki problem, znaš, misleći da on niti zna šta je natalna karta, da on niti zna šta je astrologija, on ne tako strpljivo sluša, ja rekao, ko zna šta misli, razumeš. I u jednom trenutku on kaže, to ćemo lako da rešimo. Ja kažem, kako? Kaže, moja mama je astrolog. I ja, te sreće. Kod mame idemo posle škole, odmah. Ja kažem, ja sam došao, hoću to da naučim crtam, žena me gleda, znaš, mislim, ja dete, kao šta ti da crtaš, jel? Ja kažem, možete mi pokažete, kaže ona, pa mogu, kao, ja kao, možemo odmah sad, pa kaže ona, gde sad? Kao, dođi drugi dan i tako. I tako ja naučim da crtam i tako. I onda to, kako kažem, celu gimnaziju sam proveo crtajući natalne karte drugarima, drugaricama, nastavnicima, profesorima, ne znam više nikome. To si se ispraksovao, izvežbao, radio si pro bono. Pa jesam, da, ali onda su mi rekli, kaže, moraš nešto da naplaćuje. Znaš, ne može to tako, to se tako ne radi. I onda kad sam imao 16 godina, to je bilo u 15. a 16. je kao već imam godinu dana prakse. Znaš, to već sad kao sam ja nešto ozbiljan i sad pročulo se to, znaš. Kao moram da naplaćujem i ja pitam ovu ženu što mi to pokazivala, koliko to, šta ja sad tu da radim. Pa kaže ona, ti to moraš sam da odrediš, jeli? I ja kažem, dobro, onda koliko košta jedna kutija Winstona, to mi je cena, razumeš? To ti kao danas 300-400 dinara. Kao ja idem u gimnaziju, kao kutija Winstona, i to je to. E, tako sam ja počeo. I onda sam u toj 16. seo na voz, zapalio u Beograd, jer na toj knjizi Tajni uticaj planeta, koju sam ja mazio i pazio, to mi je jedna jedina knjiga koju sam imao, posle sam ja dobio neke da čitam, pa vraćao, pa ovo, pa ono. I pretpostavljam da čuvaš tu knjigu i dalje. A da, pa da. Sad, ja, Tajni uticaj planeta, i sad piše tamo adresa, jer je autorsko izdanje, jer Goran Milikić je, ja mislim, 90% svojih knjiga sam objavljivao. Znaš. I nije imao izdjevača, nego piše autorsko izdanje i uvek njegov broj telefona i adresa, znaš, kao neka vrsta mala reklamice, jel? I ja nisam ni zvao ni ništa, gde da zovem, ja sednem u voz, švercujem se do Beograda, adresa tamo, provozali me oni mangupi po Beogradu, dok sam ja njega našao i to. I kucam ja na vrata, čovek, znaš, mislim, ja 16 godina, on čuveni astrolog, cijela Srbija priča o nekom Goranu Milikiću, napisao knjige. Pazi, super knjige napisao, ozbiljne. Njegova astropsihologija, to je jedna od najboljih knjiga iz astrološke psihologije koju možda pročitaš, fenomena. Ja dolazim i kažem ja, jeste vi Goran Milikić? Ja ne znam ni kako on izgleda, shvataš? Otvorio mi neki čovek. Kaže on, kao ja sam. I ja, kaže on, jeste vi došli na natalnu kartu? Kaže on, nisam. Pa kaže on, pa što ste, jeste došao mene da upoznaš? A ja kažem, nisam. Kaže on, zašto ste došli? Ja kažem, da vi upoznate mene. Pa kaže on, što bi ja upoznao tebe? Pa ja kažem, jednog dana kad vi umrete, ja ću biti najveći astrolog u Srbiji. I to njemu bilo simpatično i on kaže, ajde kao upadaj, ja dete 16 godina, znaš,
I on ono kao sedi podatke da vidimo mi ko si ti natalna karta, tu se kuva kafa. Ja kad sam njemu ispričao da se ja zbog njega švercuo vozom, da ja nemam para, nemam ništa, se njega jedva našao, razumeš? Posle mi on dao neku kintu da idem kući, bio ono potpuno, potpuno sluđen, da ja njega tražim, razumeš? Da je to tolika želja, da ja njemu kažem, ja ne mogu bez toga, razumeš? Ja to radim bre 24 sata, ja sam potpuno posvećen tom. I onda mi on rekao, kaže, ja sam počeo sa 16 godina. Interesantno. A kad ti je pogledao Natal, šta ti je rekao tada? Pa taj prvi put nešto je prokomentarisao, ono je tako nešto mrmljio, znaš, nije nešto, kao dao mi nekih par saveta, ovo, ono, ali nije nešto on rekao, onako gledao ono zamišljeno, ono njegovo, znaš, brada, cigara, tako zamišljeno, ovo, ono, ali nije nešto bilo, ono, znaš, kao jeste astrolog, znaš, ne lupaš gluposti, jesi astrolog, sve u redu, ali ono, kao, znaš, nije ovaj, a on ipak bio skorpion, znaš, nije baš bio tako nešto blagoglagoljiv, ali mu je bilo jako simpatično i drago, to se videlo na njemu, da ga neko dete traži, znaš, da ga ono, ja došao kući, ono ko da, ne znam, znaš, sam vidio, nemam pojma, Mick Jagger ili ne znam nija koga sam vidio, to je za mene bilo otkrovenje, jel'i? Posle smo se jedno vreme kraće, kad god ja odem, onda se javiš da ovo, da ono, i pa sam vodio i neke ljude da im on radi natalne karte, pa smo malo tako bili, znaš, u toj, jel'i, komunikaciji, tako dalje. Međutim, on je 2005. godine, nažalost, umro. Bio je mlad, imao je 48 godina, tako da, eto, to je, tako je to nekako, da kažem, sve počelo, a posle se onako zavrtelo, kroz razno razne događaje kojih ima za jedno pet knjiga, se napiše, tako da, eto, ono, mislim, kako kažem, to je jednostavno, mora da se živi. Ne može to da se, astrologija mora se živi. Ne možeš raditi nijedan drugi posao, potpuno besmisleno. Ne može, mislim, postoji cena, sad za nekog je velika, za nekog je mala, za mene nikad nije bila velika, jer je to ljubav, koja jednostavno ne može, to je, ja kad sam bio klinac, svi su mislili ja sam u nekoj fazi, pa će to mene proći, kao bit će to dobro, znaš, malo je on nešto pomešao tamo vamo, čak i taj moj profesor, nastavnik tehničkog, znaš, koji je hteo da ja budem neki elektroničar, kaže on, šta je, ja čujem neka astrologija, ovo ono, ma ja kažem, nastaviće da ja vama uradim natalnu kartu. Kaže on, može. To mene sad jako zanima, šta je mozak koji se bavi elektronikom pronašao u nekoj astrologiji, ja stvarno nemam pojma šta je to. E, i onda sam ja njemu tumačio natalnu kartu, i on je posle 2-3 godine kad me sreo, rekao kao svaka čast, znaš, znači svaka, znaš, bio iznenađen, jer nije mogao sad onda veruje, odakle sad to, kako to sad taj mozak, šta iz elektronike pređe ovde, znaš, bilo mu čudno, i bilo je mnogima čudno, jer ja sam recimo u gimnaziju išao sa knjigama iz ezoterije, ja nisam imao udžbenike, shvataš, ja sam svima verovatno izvedo ko zna kako, na času matematike ja čitam tibetansku knjigu mrtvih i nemam pojma. Mislim, ko zna kako je sad to izgledalo, ja mogu samo pretpostaviti. Ja. Ali nije me niko uznemiravao od tih profesora, rad su mislili, ovo malo nešto čudno, bolje da ne znamo šta je. tako da, eto, tako je to prošlo. Posle ja upisao taj fakultet, ali to je bilo bez veze. Nisam mogao ja to... I onda sam tražio od tog doktora logike da pričamo, znaš, i onda je on rekao, čovjek, posle 5 sati jedini savjet koji mogu da vam dam je sledite svoju viziju, znaš.
Ako je vaša vizija da radite natale karte, zaboravite filozofiju, sve živo nije to za vas i tako. I to je bio jedan jako pametan savjet. Tako da, eto, tako je to, da kažemo, počelo tako kroz neki kroki prikaz. Na fakultetu si tom proveo 5 sati u razgovoru sa profesorom logike. Da, da. Interesantno, da. I onda ne, išta mi je na neka predavanja, znaš, ali dobro, smatrao sam tog čoveka, nekako mi je bio simpatičan, smatrao sam ga kao najpametnijim. Čim je proveo sa studentom 5 sati, mislim, ono, ekstra. Pa pričali smo, ja sam uglavnom držao neki monolog o tom svom problemu, da ja ni ne znam šta radim na toj filozofiji, da ja ne znam šta ću ja ovde, da nemam pojma, mislim, da jednostavno njega smatram najpametnijim, da mi da neki savjet, eto, da ne bude da sam ja ono poblesavio, jer ja ne vidim tu nikakvo znanje, ništa što mene nešto privlači, a bio sam ja malo zanešen s tim, kao upiši filozofiju, to najveće znanje i tako dalje. Pa kad sam došao, ja vidio da to nije ono što sam ja očekivao, shvataš. Sad, da ja idem na fakultet ko na gimnaziju, da radim natalne karte na fakultetu, šta ću tamo, 4-5 godina bez veze, zbog neke diplome koje inače neće trebati nikome. Ja s tim mojim drugarima tamo govorio, džabe vam je to. To u budućnosti, to zaboravite, to diplome i to. Ako završavate zbog diplome, to vam ne treba. A ako gajite ideju da zaista imate neko znanje, to je vaš, onda je to nešto drugo. Ali ako je samo zbog diplome, žrtva vam je džabe, shvataš? Ja sam to njima govorio, to je 98. godina. Ja sam njima govorio, nema, to će biti parče papiro. Biće značajno, jesu li u neki stranci, partiji, kako god, biće značajno ili imaš neke bogate roditelje i tako. Biće druge stvari značajne. A taj papir, to nema veze. Sumeš? Masa njih je odustala. Imam jednu koleginicu, ona doktorirala, super devojka, sve u redu. Ali, kako da kažem, znaš, ja i dalje ne vidim u tome neki smisao. Ni s ove distance od 25 godina ne vidim smisla. Da, da, da. Znaš. Tako da, kako da kažem, to je 98. godina, ono, tako je to tad bilo, još Sloba bio živ, kako ti kažem, mislim, ponovno, nije meni ništa smetalo, mene politika nikad nije interesovala, pravo ti kažem, to meni nije nebitno, to, znaš. Jesu to bile te 90. bez veze godine i šta ja znam vamo tamo, a mogu ti ja kažem s ovog sad aspekta kad gledam, evo to bilo, ko će iskreno da ti kaže, više je tad bilo života nego sad, evo veruj, ne ono života na ono kao kafići provodi to da ne pričam, to je sigurno bilo daleko više nego sad, ali u ljudima bilo više života, znaš, više životnosti. Možda su ljudi teško živjeli, pa ne žive ni sad lako, ali je bilo više životnosti, više duše, više ljubavi, više svega. Da, da. Znaš. Ja sam ubeđen, evo, ja ne znam da li je to samo u mom sećanju, možda i jeste, možda i nije. Da, da. Ali veruj mi, ja, evo, ne znam jesi to tebi ono jednom pričao kad smo pričali. Proleće, zima, jesen, leto. Tada su drugčije mirisa. Evo, Boga mi, ako nisu bili drugčiji mirisi godišnjih doba, da ne pričam da su godišnja doba bile baš 4 godišnja doba, sad imaš samo 2. Sad ima 4, sad imaš samo 2. Sad i proleće traje 2 nedelje, a jesen 3. Mislim, nema, znaš. Postojali su ritmovi, postojali su ciklusi, životnosti bila drugačija, sve to bilo životnije. Kako su godine prolazile? To je vrlo upečatljivo po dekadama. Ako neko sad bi malo se setio. Znači od 2000. do 2010. jedan ritam, 2010. 2020. drugi ritam, evo sad živimo neki ritam, 2030. do 2040. bit će neki drugi ritam. Verujem. I sve se pretvara u
u tehnički život bez života. E, u tome je problem. Razumeš? U tome je problem. Ovako. Hteo sam od tebe da čujem šta misliš o tome, ostvarivanju ciljeva, zacrtavanje ciljeva. Kada si već pomenuo, a i pominjali smo inače i u prethodnim intervjuima, smisao života, svrha života, da će posebno omladina, mislim, ja to primećujem, da omladina baš gubi ovaj smisao i svrhu života, i da, mnogo je manje energije, mnogo je manje ljubavi i životnosti, kao što ti si rekao. E sad, ajde, što se tiče ovoga, zacrtavanje ciljeva. I sad, slušaj, ako ti misliš da je smisao života ostvariti cilj, onda zacrtaš cilj i smišljaš načine kako da ga ostvariš. A onda ti živiš po nekom luciferijanskom principu, kad kažeš ja to mogu, ja. A taj cilj je zapravo tamo samo kao nešto za čim trčiš, a to u stvari uopšte nije bitno. Bitno je ono što se događa na tom putu. I jedino što nas čini živim je naš doživljaj. Da li misliš da je ovo tačno? Pa kako kažem, taj naš doživljaj, to je jako bitno. Znaš, to je jako bitno, ali nekako zacrtavanje ciljeva, ne znam šta znači zacrtati cilj. Znaš, kao kada recimo ljudi kažu ja sam uspešan, ili ovaj je uspešan, ili ona je uspešan. Znaš, to je veliki problem. Ja nikoga nikada nisam smatrao uspešnim, a nikada nikoga nisam smatrao i neuspešnim. Jer je to diskutabilan pojam. Zato što zacrtavanje cilja i njegovo ostvarenje tebe kao potvrđuje kroz neki uspeh i šta je. Ja lično to gledam malo drugačije. Mislim da čovjek treba da živi svojom emocijom. Emocija niti može kreirati cilj, niti ga može isplanirati, niti može ga zacrtavati. Emocija samo ide prema njemu. Znaš, ima jedna jako lepa poslovica ili sad uzrečica, kako god. Bog i sreća prate hrabre. Znaš, Bog i sreća prate hrabre. A treba da saznamo šta je to hrabrost. Da, ja lično mislim da je hrabrost kada slediš sopstvenu viziju, ne znajući da li te ona vodi u slavu ili u propast. U trenutku kada ti slediš tu svoju viziju, ja, a ne možeš je slediti ti nikako drugačije nego svojom emocijom, odnosno svojom dušom. Ja. U tom trenutku ili u tim njenim daljim stremljenjima, ja, prema sopstvenoj viziji, ti imaš podršku srećnih okolnosti, i Boga i sreće i tako dalje i tako dalje, kada ideš emocijom prema tome. Kada ideš racijom prema tome, ti imaš podršku ega, ali ne možeš u krajnjem rezultatu doživjeti nikakvu vrstu zadovoljstva. Jer ego, on ne poznaje nikakvo zadovoljstvo. Jer kada ego ostvari neki svoj cilj i kaže sad, zacrto si da zaradiš, ne znam, milion evra i dođeš do toga. Znaš, iste te sekunde on zacrtava drugi milion. Što su igre bez granica? Ego uvijek ima igru bez granica. Da bi sebe potvrdio, da bi sebe ojačao, da bi sebe duboko ukorenio, i onda ti pomisliš da si pametan. A slediti svoju viziju svojim srcem, to je nešto potpuno drugo. To je uživanje u svakom koraku na tom putu. A taj put ne može imati zacrtan cilj. Jer vizija, ona nikada nema svoj završni moment. Znaš? To ti je kao
kad imaš naš ljubav sa nekom ženom, jel? Kao što ja Marini kažem, ja tebe obožavam. Tu nema finalnog kraja. To nije proizvod. Tu nema finalnog kraja. To je ta vizija. Znaš? Nema u viziji da ćemo mi sad od dve supstance napraviti treću. To je ego. Vizija to ne poznaje. Kod nje nema kraja. Kao što ljubav, ona nema kraja. A misao koja je produkt tega, ona je konačna. Ona je završna. Kao i svako znanje koje je napravljeno od misli, da ne kažem posle i od reči, jeli, ono je ograničeno. A emocije, ona nema ograničenja. Znači, znaš, tako da po meni malo je lepše slediti viziju, emociju i dušu nego ego, misli i reči. Ja? Kao kad kažu za nekoga, znaš, on je jako, kaže, pametan čovjek i to. Ja ljudima obično kažem, uzmete, izgasite ton, ono na televiziji, znaš, izgasiš to. Da ga ne čuješ šta priča. I pogledaj mu oči, pogledaj mu lice. Pogledaj mu gestikulaciju, pogledaj malo, pokušaj da ga osjetiš bez toga šta čuješ od njega. E, onda ćeš moći da osjetiš o čemu se radi. A reči ne znači ništa. Svako može da ispriča svašta i da bude pametan i glup i ovakav i onakav. Razumeš kako kaže? Može nešto da lupeta i da ne lupeta i da bude duhoviti i da bude neduhoviti i da bude dosadan. Kako god. Ali energiju u očima ne može sakriti. Ne može. Znaš. Brate, tako da ovo je jedan kada od... ti vidiš da, ono, znaš, kada ti tako malo razmisliš, pa malo razmisliš, ne treba mnogo, čovjek ne smije da razmišlja mnogo. Kad čovjek malo razmisli, onda on počinje svesnije da živi taj život, znaš. Otkud mi znamo koliko ćemo živjeti. Znači, i svaki dan ispunjava potrebom svoje duše. To je ono Jung što je pričao, što je video, znaš, sve to s jednom pričao, da volim to ponovim, da je na Ceylonu i tamo kad je bio u Indiji to, video tu svakodnevnu potrebu duše koja su u malim skromnim kućama, ljudi se mole, meditiraju, tralala, nije ni bitno. Šta radite, kaže, ispunjavamo po 15 minuta potrebu svoje duše. Jel? Kaže on, ni u najbogatijim kućama u Evropi ne postoje ti mali hramovi skromni gde se ispoljava potreba duše. A svaki čovjek ima 15 minuta, pola sata ili dva sata vremena dnevno, da sledi svoju potrebu duše. Samo prvo mora da sazna šta je ta potreba. Razumeš? Neko će da slika, neko će da igra fudbal, neko će ne znam nija šta. Znači, ali da sledi tu svoju potrebu, da ne bi živeo kao mehanički čovjek. Znaš? Mislim da je to jako bitno, čovjekova potreba duše, znaš. Bitnije mu je da zna tu potrebu nego da ima bilo kakav plan ili bilo kakav cilj. Jer niko ni jedan plan i niko ni jedan cilj nije ostvario, a da kada ga je ostvario, da je osjetio trajno srećno stanje duha, to je nemoguće. Razumeš? To je nemoguće. Zato što ono što je kreirano racijom, to je potvrda egu, a ne potvrda duše. Razumeš? Samo tamo gde si dao emociju, to ti iz duše. Znaš, tu ti putuje duša. A to što si ti kao nešto izračunao, pa si kao, ne znam, sad otkrio neku sad hemijsku formulu, ili si, ne znam, nija sad napravio neki most, ili ne znam nija. Pa ne možeš ti to uraditi ako to nije bilo iz ljubavi, onda je to sve besmisleno. Znaš, i onaj pisac što je pisao knjigu, ako je hteo da bude pametan, on nije ništa napisao. Nego ako je on to sa ljubavlju pisao, onda je ta energija utkana u to.
Znaš, to je to. Znaš. Ne možeš, ja to volim da kažem. Tamo gdje ima ljubavi, sve može. Tamo da nema ljubavi, ništa. To ti je sigurno. Znači, tamo gdje emocija živi, tamo su prisutne razne pozitivne, suptilne ili manje suptilne energije, ali su prisutne. Tamo gdje racio živi, tamo živi matematika, korist, interes, tamo vamo, sve ono što ne valja. Tako da, eto, ispriča smo ponešto. Boga mi, ispriča smo ponešto, a ja nekako mislim da ovo možda jedan od najjačih intervjua koji sam snimio do sada. Sa najjačom, ajde da kažemo, tom nekom suptilnijom porukom pozitivnom po dušu. To je neki moj utisak. Baš jaka ovaj vibracija. Ajde, evo ovako. Zanima me šta ćeš nam reći. Pitao sam te već, pričali smo o slobodnoj volji i sudbini i tu se slažemo da sudbina ne može postojati bez postojanja slobodne volje. To eto, ako niste, možete pogledati u jednom od naših prethodnih intervjua, imate samo ukucite profa podcast i pogledajte intervjue, a to je možda drugi ili treći po redu. E sad, što se tiče slobodne volje, ko nam je dao slobodnu volju? Mislim, ovo je malo onako filozofski, ali zanimljivo za pročešljati. Ko nam je dao tu slobodnu volju? Jer ono, ultimativna neka molitva je neka bude volja tvoja. Gospode, univerzume, svevišnji, tvorče, neka bude volja tvoja. A ako je Bog dao tu slobodnu volju čovjeku, znači moja volja onda da je i neka bude volja moja. A što znači ide malo u sebičluk neki. Pa ako nam je Bog dao, a ne vrag, onda ne bi on to tako rekao. Ako je vrag dao, onda ako, samo ti šibaj, neka bude volja tvoja, bildu ego i sebičnost neka ti rasti. Tako. Ako ti je Bog dao, onda bi to trebalo da bude neka bude volja Gospodo. Šta misliš o svemu ovome? I jeste malo zbunjujuće, ali eto, zanima me tvoje mišljenje. Ko je po tebi dao, ko bi pre dao čovjeku slobodnu volju? Bog ili đavo? A ja mislim da, znaš kako, ja mislim da niko ne daje. A kako bih rekao? Ja volim stvari da pojednostavim, znaš. Ako ti imaš taj dominantni ego, ja? Što znači da, mislim, nisi baš nešto pretjerano svestan, ja? Onda ta volja ne može biti slobodna. Ja? To je kodirana volja, znači to ne može biti slobodno. Mislim, jer ti si svakako uokviren, ne može biti slobodno. A ako slediš put duše i srca, imaš neku slobodnu volju. Ko je dao jednu, ko je dao drugu, ja ne znam. Ali postoje različiti tipovi volje. A ono što je sigurno, to je da je bolje živjeti sa voljom nego bez nje. Znaš. A zašto to kažem? Zato što u današnje vrijeme postoji odsustvo volje. Posebno kod mlađih generacija. Odsustvo volje. Znači, oni imaju neka svoja interesovanja, imaju zanimanje ovo, ali im je volja tanka. Znaš, tanka je ta volja. Volja ima taj svoj centar. Znaš, u toj životnoj energiji čovjeka, da je ne krstimo drugčije, u životnoj energiji čovjeka. Čovjek ne može živjeti bez volje. Ali zavisi u kojoj tačci ta volja vibrira. Znači, da li je to volja ega ili je volja duše? Jer volja duše drugčije vibrira, volja ega drugčije, tako. Znači,
volja ega je destruktivna, ova je kreativna i tako. To su dve vrste volje. Nema loše ništa ni u lenjosti. Znaš, lenjost to isto u redu. Ali ljudi brkaju. Lenjost nije odsustvo volje. To nije tačno. Ti imaš ljude koji imaju vrlo jaku volju, a koji su istovremeno i lenji. Znaš, u lenjosti obično se krije potencijal velike inteligencije. Zato što lenjost stvara dokolicu. A dokolica je vrlo moćno oružje svakog čovjeka, jer iz nje da znaju da isplivaju vrlo genijalne ideje. Tako. Znaš, nije to tako bez veze. Ali, ono što je tu u sadašnjosti problem novih generacija, pa i starijih generacija, tako, to je ta apatičnost. Ti vidiš apatiju. Ne da on nema neke ažurnosti, ne da on nema neke volje. Nema životne energije, a ne izlazi iz njega. Razumeš? To se sve vidi kod njih u očima, ono, lep, momak, živ, zdrav, prav. Lepa devojka, živa, zdrava, prava. Sve u redu. Pogledaj im oči, to je staklo. Nema iz njega i ne izlazi sjaj ništa. Još pogledaš neku bre babu, ima 70 godina, bre oči joj sijaju, izlazi energija, ima duha, ima ovoga, ima... To nije veze s godinama, razumeš? Ali hoću da kažem da je manjak volje prisutan u novim generacijama. To je sigurno. Zato i manjak kreativne energije, zato i manjak svega. Jel? Zato što su to te generacije, što bi rekli, smartfonova. Jel? I smartfonovi su nam ono ubili pola kulture, razumeš? Ali to je sve namerno, mislim, znaš, nije to. Znaš, to bi, moja Marina voli to da kaže, nije niko kriv i tako, znaš. Ali nije čovjek generalno, stvarno nije. Znaš, nije. Većina ljudi, mislim, ne možeš sad reći, mislim, baš svi, ali većina ljudi, posebno tih mlađih generacija. Prema njima treba čovjek biti blag, nežan, brižan, ako treba i da ih razmazimo na nas. Ne treba, nisu oni stvarno, oni, mislim, nisu oni rođeni kao zločinci ili nešto, ili da su tako, ne znam, nego tehnologija i sistem i da ne pominjem šta sve usput ih je Dibidus mentalno osakatilo i duhovno obezvredilo i tako dalje. Znaš. To bi rekla Milja Vujanović, obrazovanje služi da od njih napravi duhovne invalide, to se potpuno slažem. Ali samo da je to, to ne bi bio veliki problem. Jer tu postojiš milijardu gustih mreža Matriksa koji su skuvali taj ljudski um. Tako mlad, nežan, tako tek se rodio. Ja? Tako da oni zaista nisu krivi i treba prema njima deliti tu ljubav i to. Ja uvijek kažem, ljubav treba dati svima koji su dobre duše, to je u redu. Ali naročito možda mlađim generacijama, jer tu ljubav koju mi njima možemo da damo, oni to u svojoj generaciji ne mogu da vide. Oni između sebe nemaju to deljenje ljubavi. Znaš, ono što oni smatraju da je deljenje ljubavi i druženje, to nema veze ni sa čim. To je jako daleko od istine. Znaš. Tako da, oni gledaju ono ljubav preko lajkova, ko kome više lajko, znaš, oni misle da je to ljubav. I tako. Tako da, nadam se da smo preneli neku pozitivnu energiju, koliko toliko. Jesmo, kako ne, pre bih rekao ti, sa ovom emisijom, a hteo bih te još jedno pitanje pitati, da li misliš da svestan čovek, onaj koji je probuđen, onaj koji je svesniji, on ne posmatra svet tako da kao da se svet projektuje njemu, kao sve se njemu dešava, već tako kao da
on projektuje svet kroz svoju svest. Da li misliš da je to, ajde da kažemo, probuđenija duša? Ne znam šta bih rekao. Ono što je sigurno, to je da svesni ljudi stvarnost posmatraju u njenoj suštini i ne obraćaju pažnju na formu. Ja bih rekao da oni žive svaki dan i svet, svaki trenutak ili, mislim, češće žive svesnije nego drugi ljudi. Zato su njihovi doživljaji intenzivniji i istiniti. Iako postoji to neko mišljenje da je istina subjektivni doživljaj. Ja lično ne mislim to. Ne mislim da je istina subjektivni doživljaj. Zato što, recimo, i kad vidiš, recimo, natalnu kartu, ona predstavlja objektivnu stvarnost. Može, kako ti kažem, može čovjek ispričati šta god hoće o sebi. Ali natalna karta je objektivna stvarnost. Ako postoji ona kao objektivna stvarnost, onda postoji objektivna stvarnost. Znači, mislim, znači objektivna istina suštine stvari. I samim tim naš doživljaj, to je sve super, ali i naš doživljaj, ako je svestan, on ima upliv u objektivnu stvarnost. Ako je na nivou ega, onda je subjektivna stvarnost. To ne mora biti isto. Razumeš? Kako da kažem? Tako da kreirati stvarnost mislim da je moguće samo kroz emociju, kroz ljubav. Ona kreira. A kreirati nešto mislima je moguće, ali i moguće je materializovati. Ali se ne radi o stvarima koje su pozitivne. To je ona usmerena namer. To je usmerena namer. Ne može biti nikad pozitivna. Ne postoji šanse. Jer čim je ona usmerena, bez obzira što ona može da funkcioniše, taj energetski nivo, on može da radi, ali mislim da nije pozitivna. Znaš. Najviše nekom pomogneš kada osjetiš šta treba da uradiš, pa to za njega i uradiš, a da te on nije ni pitao. To znači kad ti to uradiš iz ljubavi. Jel? Znaš, za dobrog čovjeka. Jel? E tu se stvara ta interakcija pozitivne energije. Znaš. Kada ti imaš nekoga drugara, prijatelja, rođaka, nije bitno. Kao, jao, kako je dobar, drago mi da ga vidim. Uvek, super, neka priča, ono. I onda ti padne na pamet nešto da uradiš za njega. Nema veze šta. Evo, pozitivno, nema veze. Bilo šta pozitivno uradiš za njega. To je ta čista ljubav, jer ona bezuslovna. Znači, ti ne prodaješ uslugu, ti ne daješ uslugu, ti ne pozajmljuješ uslugu, ti je daješ iz čistog srca, nemaš očekivanja. Jer je jako bitno nemati očekivanja. Znaš, najveću moć imaš kada sijaš iz sebe bez namere, bez očekivanja. Bez ničega. To je to. To je to. Kraj. Ja, pa jednostavno je, kako kažeš, znaš, sve je jednostavno. Jer pazi, to ti kod Dostojevski kad kaže, znaš, ono, ako očekuješ za uzvrat nekome nešto što si učinio uslugu, jel? To nije činjenje usluge, to je prodavanje usluge. To se tako zove. E, znači, kada nemaš očekivanje, to ti je to. I ti tako živiš, znaš. Što bi rekao Oscar Wilde, ajde malo da živimo, jer većina čovečanstva samo postoji. Živeti, to je privilegija malobrojnih, ali to je stvarno istina. Znaš. E. Kao kad mene ono pite, ono duhovne škole, tehnike, meditacije, levitacije, ne znam ti nije šta. Ja njima kažem, verujem samo u jednu duhovnu tehniku, a to je da živiš svesno. E, u to verujem. I to znam da je najbolja duhovna tehnika.
A ovo sve ostalo, to je tako jedan cirkus, znaš, u kome nema apsolutno ničega. Eto, tako super. Da malo pošaljemo neku, da kažeš, energiju ljudima dobru i da se ne plaše i da se vole i da bude sve dobro, znaš. Da. Kome se šta radi, nek radi, ako to nikog ne ugrožava, to bi bilo super, znači da sledi sopstvenu dušu, to bi bilo lepo, i eto, ako zna nekog dobrog, makar on bio komšija ili slučajni prolaznik ili kogod, nije ni bitno, znači tamo gde vidi dobrotu, tamo dobrotu nek pošalje. Tako se dobrota umnožava. Da, da. Super, šta da kažem, ljudi, hvala puno što ste bili sa nama do evo, kraja ovog intervjua. Kao što već rekao, imate Borisine kontakte, dole bit ću u opisu ovog videa, Instagram i Facebook. Ja sam se uverio u način na koji ovaj čovek radi i zaista ja ne sumnjam ni najmanje u njega i u njegove sposobnosti. E, sad na vama je, u svakom slučaju, hvala puno na pažnji. Ako niste to uradili, kliknite na dugme subscribe da zapratite Profa Podcast i Profa Podcast 2 i ostale moje društvene mreže, bit će takođe dole u opisu ispod. Boriša, hvala ti što si ovakvu jednu vibraciju eto, preneo ljudima i meni, i živ bio, i vidimo se u nekom od narednih intervjua. Svako dobro. Svako dobro.